tiče tih grade i tu je ministarstvo finansije dok je bio Dinkić pomogao sa 200 miliona dinara, nadam se da to ljudi nisu zaboravili. Ja se nadam da ova ekipa koja vodi Tiga Rade jeste suočena sa mnogim problemima, ali će uspeti da to prebrodi. Ja sam se skoro video sa generalnim direktorom, on kaže da je nivo proizvode povećan, da će morati doći do nekog restrukturiranja i otpuštenja viška neproizvodnih radnika. Nadam se u socijalni problem, nadam se ne puno, ali se nadam da će preživeti Tiga Rade koji je u velikim problemima, kome je stečaj još uvek nad glavom, što se kaže, ali nadam se će to izbeći.